Pa dobro, delimično smo ispunili i odradili dogovor iz slačionice. Mislim da to nije izgledalo uopšte loše. U nekim segmentima igre smo nadigrali Republiku Irsku, ali opet ostaje žal za tim primljenim golovima. Mislim da smo suviše naivno primili golove. Oni nisu stvorili toliko izglednih šansi. Mi smo igrali otvoreno, igrali smo našu igru kao što smo pričali pre utakmice da ćemo da igramo. Teren nije bio u najboljem stanju, ali kakav je za nas, takav je za njih, tako da nema opravdanja u terenu. Mislim da treba da budemo zadovoljni osvojenim bodom, iako smo morali u nekim delovima utakmice da pokažemo, da prikažemo bolju igru, ali opet okrećemo se narednim utakmicama, 2-2 prva utakmica, idemo dalje. Pa jeste, pobeli smo 2-1 i tu smo morali malo bolje da iskontrolišemo utakmicu, da mi više držimo loptu i da se ne povlačimo toliko pozadi. Nesvesno smo se povukli, oni su izborili taj korner i primili smo gol i postigao je igrač koji je ušao sa klupe i došlo je malo do... Nije bila komunikacija na nivou i nije se znalo ko treba da preuzme tog igrača. Nažalost, primili smo gol i na kraju završeno tako da je dva. Pa dobro, u prvom poluvremenu smo se malo tražili. Nije nam, dosta situacija nam nije polazilo od noge, pokušavali smo, ali nismo uspevali da odradimo to što smo zamislili. U drugom poluvremenu je to izgledalo mnogo bolje i postigli smo dva gola i mogli smo još koji gol da postignemo, ali nažalost nismo. Pa sigurno, oni već par godina igraju zajedno, igrali su velika takmičenja i vidi se to iskustvo, ali kao što ste rekli, nisu bauk ekipa i protiv njih može da se igra i zbog toga ostaje žal što smo propustili priliku da na startu kvalifikacije upišemo 3 boda.